bird machine. Check. И поздрав свима људи, добродошли у новом крипто каналу. Ја сам Милан и данас ћемо наставити са... Ја сам Милан и ово није Дејан. И данас ћемо наставити са Minecraft преживљавање. Идемо у Майн да тражимо дијаманти, јел смо остали без руде. Нему дарај дебилу. Као што видите, енчентовали смо овде наше пикексе, наше... Па дебил. Нико није... овца. Овца. Бацио и лайк, субскрајб. Pogledajte moj video, prošli imate na mom kanalu. Šta smo mi te radili da beše? Praviš mi enchanting table sobu. Da, i potom. I sad idemo u hub, ja te okažem u nether. Idemo u mine, treba nam dijamanti, pošto mi ti nije doneo. Ja ću umrem! Kako ću umreš? Polo srce! Polo srca imam, brate. Ne! Gdje se? Stani, skopaj ispod nas. Ti se nahilo? Nisam! Pa niste ni gurlo sam cipao. Kako? Teleporta me. Ovo su bilo sam cipao. Okej, mislim da ću sviše dole, okej. Gdje se taktiku? Gdje se taktiku? Stani, beži Miki, beži. Okej. Nahilo mi se, stani. Dobro, abe, tišina unutra. Lakše malo. A ja ću idem na ovu stranu, gdje mi? Ne možete tamo, gdje dođu vam. Što? Dođu vam, pokažem taktiku. Ajde. Spreman. Spreman. Vi, sam nastavim ja ovaj blok. Šta ćeš sad? Ti praviš prku. Ne, nego ću staviti ispred mene blok. Kako se sviš u dole? Stavio sam brate drvo. A? Drvo sam stavio ispred sebe. Sve jedno, nisam umreo. Neće pukne ovaj pigic, a ne, a veze ću se nađem mnogo. Pa ovu kvarce noga. A dijamant, eno ga jajro. Čekaj da vidimo da li ima ovdje neki dijamantić. Brate, mi smo ovdje pećem što neće sve izgledati, ovaj smo neko novo. Pa da nismo ovaj... Nismo baš sve, ja mislim da nismo... Ovo je skeleton me gađa, ja ga istigam. Ko te gađa? Skeleton me gađa i ću umrem. Nemo da ja ne dum. Kad ti mrtica, jedno srce, jer mi ga usta. Ubio te? Da! Loliška, brate. Znam kako, brate... Nisam koristio najmoj jako bolu. Jako izišla. Vegu 05, baš ne gledam. Vegu 05, iron. Evo ovdje, jel vam treba redstona možda? Ne, Miki, meni to treba previše dosta. Vega, metal, brate, metal je iznad glavu. Evo, ja ću kupiti malo redstona, brate, možda nam i bude trebalo. Gledajte, brate, iron. Brate, ja više vam je lava kao dinoska, brate. Ne, nisam ja na taj deo. Tu je iron, a irona brate ima 5 komada sam. Pa dobro, koje da radiš brate? Skupit ćeš ga. Evo irona, to. Evo kvarc, to ništa ne radi. Čekaj, da buildam. Znači malo visoko, ali nema veze. Mislim ono, nadam se da nije samo jedan. Meni je malo visoko, samo što mi je ostalo, brate, na petrc. Okej. A dobro, koliko sam našao? Nešto malo, brate. Imam ja dijamantski okup, nego neću da prošao. Okej. Jesam to otkrio nešto novo, nisam. Ja ovdje ja nisam bio. Ali ovo je pećina, brate, gdje ideš u nju i vratiš se našao. Okej, evo još malo metala. A mi kibre, mi ćemo ovo sve izlikali. A? A mi ćemo ovo sve izlikali. Misliš? Evo, gdje smo ovaj novo pećina, znaš koliko je Miki ulagaj? Teleportujme, ajde. Na ovo ima vrati creepere, skeletone i brr. Sigi potepamo, bre, ajde, bre. A! A! Begaj, bre. Umrem. Jedi. Ej, Waze, jedan hit u te paz zombija. A mnogo su, ej, brate. Sluši. A? Ej, ovaj. Glup internet. Ja mislim da ćeš ti vrati s ovom domom, da li ti tako da to? Pa jesam ovom, brate. Ej, Miki, najda možda kutaš u 5% bask. I da te vrati tu gdje si mrao. Kako?
Pa ti pišeš što počeš da bacaš? Nisam ja to primetio. Zato što samo ovi koji imaju... Evo, ubivaju se ovi... Skeleton, imam... A ti si dole? Dole si? Neki umrti 5 puta. Ima 5 skeletona. Ajde na... Ajde. Kao što je telepoznan, sve da ću umri za peri koči. Ovdje nalazim od imantika koliko pećina, pazim novima. Evo sam brat ovdje staj dimanski oko, istom pravo. Uzmi sekiru. Mač mi je enchantovan, brat. Kaš meni nije, brate, ajde da ih tepam. A jao! Čekaj, čekaj, jedi, jedi. Mnogo su, brate. Čekaj se. Idem na drugu stranu, ja u stranu su mnogo, brate. Brate, pa pomaži mi, ja ih sve mogu tepam. Ali skloni su njih, dene. Ne, uzimam dimanski oklop i napadam ih. Ne zanima, brate. Prije ću zvišći, pa što nađem opet dimanski čurak. Napravim. Ladno ovdje nema... Uvijek mi, Juri! Jo, kada sam da trebam, ja ću naći. Ajde, ja već me prijede, ne znam, ja ću naći. A sad što prijede će klip? Ne, bre. Evo. Jedan od drugog umri. Ček, pokupit ćemo gold. Okej, nije nešto puno imalo. U stvari ima još malo, ne gold. Napravit ćemo zlatne jabuke, pa za to uzijem gold. Zlatne jabuke, brat, sad i ne treba. Kako ja nemam ove, ja nikad nemam sljedeće sa ovi dijamanti, brad. Ja imam. Već kuno ja imam. Ovo. 16 minut. Koliko? 16 minut. Evo, piš. Jel smo ovdje bili dole? Ne, još tada. Mrš! Ti si bio ovo. A, ja. Aja! Sve mi crno ispred oči. E, ja jedem, brate, glavam se na ovu. Čekaj me, odakle sam ja sad došao? I ja sam morao poksan, brate, ako možemo sad ću toši. Čekaj, onda možete doći. Može? A? Samo trenutak mi. Okej? Ništa neće, slab mi je ovaj... Zvučnik. Ne zvučnik, nego... Ne. Dobro, ja ću samo AFK na često tomu tako. Ali, koronovica, te koronovica mi govori. Zato što on meni to priše, ja njel. Pričam ti ja, Aleksa! Eee, pričam ti ja! Eee, pričam ti ja, Dek! Evo neko, pričam ti ja, rođem! Pričam ti ja, Dek! Ja nema ko da sluša! A nemam, nema! Draga, spavaš! Zašto mi se... Evo, Miki! Sam... Gde sam, gde sam, živ sam, da sam živ, jesam, nisam. Jesi, nisi, jesi, da si, da nisi. Pa gledam, brate, imaš. Miki, gdje staj se? A ja ništa ne mogu da radim. Znaš da imam, brate, sad treba po 18 dijamanti, evo i još. Ja sam pokupio više golda nego dijamanti, brate. Jedan dijamant, dva dijamanta. 3 dijamanta, 4 dijamanta, imam trenutno 22. Ovo ništa neću bacim u klip, nešto ću bacim, ono kad smo našli onaj wave. A onda treba biti da te tupom po ovdje, daš kod dijamanta. Ajde te po. Ovamo. A, strip main. Dijamanti. A samo kopam ovako. Ajdemo ovamo. Čekaj, stani, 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 gdje ideš ti? Idem, brate, tražim dijamanti. A, ja ću na ovu stranu. Koju? Ovam. Znači da moraš biti na minus da bi naš. A mi jesmo na minus, brate, tako da. Dijamanti! Dijamanti kod mene. Kod
to najbolja taktika. Gle šta su brato? Ja imam 28 krizima. Gle mogu... Moramo bez tek naforma, to tako. Tako je. Ne idemo bez tek. Klin, Iron imam 36 dobro, imam stek i 40 lapisa, to nam je dovoljno. Irona 3, odnosno ovog lapisa. Lapis imam stek i po, moram Irona format, malo imam da. Pa ja sam slab sa Iron, malo da. Gdje imam ti još? Grega. Jebamo se da ne. Kao, sljedeći snač. Op, ja samo ovako kopom ljubi ga, nađem ako nađem. Ko nađem ako nađem? Pa ja isto, brat. Ti naš. A da. Puti Miki nema i puti je ona životinja, vrlo. Znam. E sad imam diko meni, imam i 5 bloka, 6. A, ništa ne vidim! Evo je životinja! Evo je životinja! Puti je životinja! Evo je životinja! Ide na tebe, ide na tebe! Di?